100% ljudi zna ovog MMA borca. Mirko Filipović. Da, naravno, Mirko Filipović. Mirko. Filipović. Mirko Filipović, Krokap. Ova je znači 80%. Ne znam. Miočić. Nemam pojma. Stipe Miočić. Stipe Miočić. Ovaj 60%. Soldić. Ne znam. Ne znam. A pa je to Soldik. To Livaković. S-O... Sol... A Sol, Da. Robert Soldić, da. Bravo. 40% ovog zna. Ne znam. Vidio jesam, ali nemam pojma. Ante Delija? 40%. To Ante Elija. Delija. Ok, ovo je 20%. Ne znam. Nemam baš pojma tko je taj. A to je onaj naš... Sa P, I ne znam. Ivan, 20%. Dobro, idemo dalje. Deur, nije Deur. Nije. Erslan. Erslan, da. Ovo je 10%. Pa ostaće 10%. A on je iz Zadra, je dečko Batur. I ovo je 1%. Ljudi zna ovog. Ne znam ga. I ovaj je samo 1%. Račić. Dobro, hvala puno.